Dolazim po nalogu ministra zdravlja Zlatibora Lončara da obiđem Pirotski okrug. Želimo znači da se na licu mesta uverimo kako funkcioniše zdravstveni sistem Republike Srbije u svim regionima. Najbolji način je da ovako kao što smo počeli da radimo, obilazimo bolnice, razgovaramo sa zdravstvenim radnicima i pre svega ono što želim da prenesem u ime predsednika Republike i u ime ministra, jednu veliku zahvalnost svim zdravstvenim radnicima Republike Srbije za sve ono što su uradili za ovih godinu i po dana i da ih pripremim i ne samo zdravstvene radnike, već i građane Republike Srbije, da ćemo mi imati još borbe sa COVID-19. Međutim, uveren sam da je zdravstveni sistem Republike Srbije toliko jak i toliko spreman, jer iza nas stoji pre svega predsednik, a posle toga i cela država, i da ćemo mi uspeti u onom što nam je cilj, to je da pobedimo koronavirus, a sa druge strane da odgovorimo na ono što zahtevaju pacijenti koji nisu COVID pozitivni, to su pacijenti, hronični pacijenti sa vrlo teškim komplikacijama i potrudit ćemo se da i njima pružimo kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Druga tema o kojoj smo razgovarali jeste funkcionisanje opšte bolnice ovde u Pirotu. Funkcionisanje pre svega COVID centra, zato što se pojavila i pojavila se u poslednjih nekoliko dana priča da u pojedinim, pa čak neki su toliko drski da kažu da u većini bolnica širom Republike Srbije nema dovoljno sredstava za lečenje COVID pacijenata. Znači, koristim priliku da demantujem i da zaista izrazim nezadovoljstvo da se toliko neko može bezobrazno ponašati i iznositi laži, jer je ova država od samog početka epidemije, to je već godinu i po dana, ja ne znam šta još nismo nabavili, a šta u svetu postoji, izgradili, znači, 3 COVID bolnice, rekonstrukcija 4 klinička centra, 19 opštih bolnica je u obnovi, nabavili sve moguće najskuplje lekove koji postoje u svetu, imamo u svim bolnicama obezbeđen kiseonik, infrastrukturno svi imaju uslove. Znači, trudimo se zaista da nam prioritet bude zdravlje ljudi i očuvanje života, a geopolitički sistem i geopolitičke igre ćemo ostaviti nakon pobede nad koronom. Tako da sam se danas ovde uverio, lično pitao i direktora i načelnika COVID centra da ljudi imaju sve ono što im treba da leče COVID pacijente. Ovo nije prvi put da se uverim u informaciju i da ponovo budem u prilici da demantujem dezinformacije da nemamo dovoljno sredstava. Mi imamo toliko sredstava za borbu protiv COVID-a da ona koliko god traje, toliko je državni vrh obezbedio svega onoga što ima. I ono što je bila treća tema jeste kako zaustaviti lanac širenja koronavirusa. Između ostalog, znači, to je jedan najteži zadatak. Mi nismo položili taj prvi ispit što se tiče imunizacije, iako ne mogu da kažem da je 54% mali procenat imunizacije, međutim, dozvolili smo virusu da mutira, pojavio se Delta soj, znatno podigao nivo procenat ljudi koji treba da se imunizuju, to je sad između 70 i 80%, i naš zadatak će biti da povećamo broj ljudi koji će se imunizovati na teritoriji Republike Srbije. Pirot je odradio dosta dobro svoj posao i otišao preko 53-54%, što je za svaku pohvalu. To se direktno odražava na broj pacijenata koji se primaju, odnosno hospitalizuju, pa i na broj ljudi koji gube živote, tako da u ovom regionu imamo dosta dobre rezultate. Ono što smo razgovarali jeste nova odluka kriznog štaba i opšte vlade Republike Srbije, to je uvođenje COVID propusnica ili sertifikata, kako god ih zvali. Zato su danas i prisutan zamenik gradonačelnika
grada Pirota ovde na ovom sastanku. Želimo da uspostavimo što bolju kontrolu nad važećim epidemijskim merama. Moramo shvatiti da je virus tu oko nas, da virus vreba svaki trenutak da nas napade i napada nas, da virus više ne bira koje životne dobi, da li su to stariji ljudi, da li su to radno sposobno stanovništvo, da li su deca, da li su trudice, napada nas sve koji smo nevakcinisani. Hoću da kažem, opština, grad Pirot je već uradio ono što je i na nivou države predloženo, znači sinoć su izlazili inspektori, izaći će i noćas, da se što bolje pripremimo, od sutra će već početi, da se te mere čak i kažnjavaju. Građani Republike Srbije moraju da znaju da ovaj potez uvođenja COVID propusnica koje su prisutne u većini zemalja Evropske unije nije cilj naše države da sprovodimo neku kaznenu politiku, ali jeste izuzetno dobro sredstvo za sprečavanje širenja virusa i što brže uspostavljanje kontrole nad celom epidemijom, što nam je cilj kako bi se brže vratili normalnom životu. Tako da građani ne shvate da je ovo sad cilj da vodimo neku kaznenu politiku, cilj nam je uspostavljanje kontrole nad epidemijom. Zato bih zamolio sve ljude da pre svega poštuju važeće epidemijske mere i ono što je posebno bitno, Ministarstvo zdravlja je uvek zagovaralo restriktivnije mere i brže uspostavljanje kontrole nad epidemijom, jer smo hteli da na taj način dobijemo vreme da bi mogli da se poveća broj vakcinisanih ljudi. I sada ćemo tako uraditi. Vidjet ćemo za 7 dana kakvi će biti brojevi na teritoriji cele zemlje. Ako bude imalo uspeha, naravno da će to biti dobro za sve nas. Ako ove mere koje sada, COVID propusnice, koje se odnose, da se ne ponavljam, na noćne klubove, restorane, kafiće, ne budu dale baš rezultate koje mi očekujemo, onda će Ministarstvo zdravlja zastupati ono o čemu sam sada govorio, a to je da te mere epidemijske budu još rigoroznije i polažemo mnogo na kontroli epidemijskih mera. Ja mogu da se zahvalim svim lokalnim zajednicama, a danas sam u Pirotu, koje su stavile na raspolaganju, pored naše sanitarne inspekcije koja radi na teritoriji Republike Srbije, sve lokalne zajednice, pa i ovde u Pirotu, su na neki način zanemarile neke svoje druge zadatke, a stavili su se da nam pomognu da svi zajedno iskontrolišemo COVID propusnice i ostale važeće mere, da se što češće sećamo, da peremo ruke, da nosimo masku, da držimo distancu, jer ćemo uz pomoć mera i vakcina mnogo brže doći i vratiti se na normalan život.